ja pamtim, kad sam ja počeo da treniram, počeo sam u patikama. Svi su bili u kopačkama, ja sam počeo u patikama. Tako da mislim da to kod dece ne treba da bude smetnja. Bitno je da rade to što vole, nebitno je sad da li došao u patikama, kopačkama ili kako god. Fudbal sam počeo da treniram od svoje 7. godine u Radničkom iz Pirota, normalno. Igrao sam većinom tu u Srbiji. Bio sam i kod brata u Francuskoj gde sam pokušao, međutim nije ispalo kako smo se nadali, tako da sam se vratio ovde, pa sam bio u Vlastince. Došao sam onda tu i počeo sam u Senjaku, to je bila niška zona tad. Kada sam završio sa Senjakom, imali smo tu pregovore za neke klubove iz Srpske lige, međutim ispalo mi je tu posle i posao, video sam da nije baš bila neka mogućnost da uspem u fudbalu i ostao sam tu u Pirotu. Zaposlio sam se i preko nekih ljudi sam došao u Jedinstvu i sada tu trenutno igram. Pele Ivković, opet kažem, verovatno jedan od najvećih talenata, trenutno igra u Jedinstvu, ali sam nadimak Pele bio jedan od najboljih igrača omladinske lige kada je Radnički igrao sa Partizanom, Zvezdom. Moja prirodna pozicija je polu špic. Igrao sam i na ostalim pozicijama u napadu, kao što su levo i desno krilo i klasičan špic. Nadimak Pele sam dobio od svog rođenog brata kada smo bili mali. Govorim situaciju iz ugla čoveka koji je u fudbalskom klubu Jedinstvo. Dve godine su nas spašavali klinci iz romske populacije, jer jedino kod njih ima male dece, a svi imaju obavezu da imaju mlađe kategorije, kadete, dve takmičarske selekcije. Ima tu talentovane dece, evo sad u Jedinstvu i Ilija Putić, ne znam, Stefan Asković je igrao, pa je sad već preuzeo, vodi mlađe kategorije u fudbalskom klubu Tanas Korajić, kreću negde, Buca je legenda, Dragoša, Progresa. Moj najznačajniji deo u fudbalu je bio kada smo igrali kvalitetnu ligu Srbije protiv Zvezde, Partizana, Vojvodine, Radničkog iz Niša i tako dalje. Tada sam imao 14 golova u toj sezoni, delio sam prvo mesto sa Adžićem, Račićem i još par njih koji su sada otišli u velike klubove. Međutim, eto, ja nisam imao sreće i ostao sam tu gde jesam. Baš mi je krivo zbog toga. Imalo je tu ljudi koji su mi pričali da mogu nešto da napravim sa fudbalom i da napravim neku karijeru, ali eto, kao što kažem, nažalost, tako je kako je ispalo i ne može se protiv sudbine. U Pirotu ima sve više dece romske nacionalnosti koji se bave sportovima, da li je to košarka, fudbal, tenis, odbojka i tako dalje. Preporučio bih svim koji se bave sportom, nebitno da li su romske ili neke druge nacionalnosti, da ostanu u sportu, da žive zdrav život. Iako ne bude nešto da naprave neke bogate karijere, da se opet bave istim, da bi živjeli ono zdrav život i da ne bi upali u loše društvo, jer sport te drži u nekom normalnom životu. Ženski fudbal je u Pirotu ekspanziji, meni je to neverovatno, verovatno u ovom trenutku jedan od najpopularnijih sportova.
da se menjaju stvari kada je romska populacija u Pirotu u pitanju, najbolje se vidi i na tom primeru ženskog fudbalskog kluba Nekad Jedinstvo, sada je promenio ime u Radnički, ipak nekada mlade Romkinje nisu imale toliko prostora niti da se bave sportom, niti da učestvuju u kulturnom životu Pirota, i tu se promenilo. A, kažem, primer fudbala je u ovom trenutku drastičan. Miladin Miladinović, Miha Vučić, njihovi saradnici odradili su dobar posao. Ima tu nekoliko devojčica koje su budućnosti tog ženskog fudbalskog kluba Radnički i pirotskog sporta, i meni je drago što je tako. Ženski fudbalski klub Radnički postoji od 2014. godine, broji oko 90 članova sa kojima rade 4 trenera. Od 90 članova imamo i nekoliko Romkinja. Naš klub broji 3 selekcije. U prvom timu nastupa jedna Romkinja i igra na jednom visokom nivou. U mlađim kategorijama imamo par njih, od kojih očekujemo da stasaju, da budu uzdanica prvog tima, i mislim da je to dobro za naš klub i da je to dobro za naš grad. Ja kao predsednik ženskog fudbalskog kluba sarađujem i sa ostalim klubovima u našem gradu i svi zajedno primećujemo da je sve više romske dece uključeno u sport. Moja ćerka je počela da trenira pre 4 godine. Prva igračka je bila lopta i zavolela je baš fudbal. Deka je upisao na fudbalu i krenula je tako da trenira. Sve više i više je zavolela da igra. Sada je trenutno i fudbal ženski, da kažem, u ekspanziji. I drago nam je da se bavi nekim vidom sporta. Bolje je to nego mobilni telefoni da se koriste. I nadam se da će i dalje da nastavi. Nadamo se i uspehu. Dobro je što se druži sa decom, sa drugarima, sa drugaricama. Imaju sada baš i utakmice puno. Šta drugo da kažem, treneri su super, svi su dobri, treniraju ih. Da pohvalim trenere i nadam se za dalju saradnju i da nastavimo da igramo dalje. Imam dobar odnos sa drugaricama, sa treninga, i nažalost sam se povredila na treningu, ali to je sve sastavni deo fudbala. Imala sam puno utakmica, zanimljivih pobjeda i poraza, ali eto, pre nekih nedelju dana sam imala jednu zanimljivu utakmicu, dala sam jedan gol iz slobodnog udarca i to mi je za sada najzanimljiviji gol što sam dala i najbolji. Volim sa drugarima da igram fudbal, treniram, lopta mi je bila najomiljenija igračka do sada i mislim da ću da treniram fudbal još dugo. Vrata našeg kluba otvorena su za sve devojčice koje žele da se oprobaju u svetu sporta. U našem klubu nikada nije bilo i nikada neće biti prepreke za devojčice koje imaju različitu kožu ili su različite nacionalnosti. Svaka devojčica koja dođe u naš klub postaje deo jedne porodice, a svaka porodica, zdrava porodica, uči svoju decu da na svet ne gledaju kroz stereotipe, već da decu uče da su sva jednaka. Mi ovde decu učimo fudbal, ali fudbal nije samo puko trčanje za loptom. Fudbal je poštovanje fair playa, poštovanje saigračica, poštovanje protivnika. Ipak je manje Roma u nekim drugim klubovima. E sad, zašto je to tako?
da li nisu dovoljno uporni. Mislim da nigde nije onih bilo problema na relaciji tog druženja, atmosfere u klubovima, odnosa sa trenerima. Možda je tu negde i psihologija, pominjao sam mlade Ronkinje, nekada su se i mnogo ranije udavale, teško izlazili iz porodice, teško imale taj društveni život, ali se to znatno promenilo. Nije sve ni pitanje onog statusa, jednostavno, ne znam, možda su ovi sportovi jednostavno bili popularniji, drugi su manje popularni kod Roma, ali je to tako. Trener sam najmlađe grupe devojčica. Pre trenerskog posla bavila sam se sportom, bila sam aktivni sportista, trenirala sam rukomet u ženskom rukometu klubu Pirot. Krenula sam da treniram devojčice pre 2-3 godine i težim ka tome da sve devojčice imaju prava da se bave sportom, u ovom slučaju fudbalom. Ne bih voljela da deca zbog toga, zato što su Romkinje, zato što su druge nacionalnosti ili druge veroispovesti, nemaju slobodu da se bave sportom. Voljela bih da sve devojčice koje su u mogućnosti dođu ovde u klubu i da se druže sa nama. Pirot jeste mali grad, ali vezano za sport, ja mislim da tu deca mogu da uspeju i da naprave neke karijere, samo treba da hoćeju. Bio sam i u ostalim gradovima i mislim da Pirot ima ovde trenutno najlepši kompleks za fudbal, gde mogu da deca treniraju i da uživaju u tome. Medijska slika u pitanju, mislim da nikada nije bilo predrasuda. Eto, televizija Pirot postoji od 99. Radio Pirot pre toga i kažem, em što se bavim novinarstvom, ranije sam pratio i programe Radio Pirota kada je bio jedini elektronski medij, čitao Slobodu redovno. Moj utisak je da zaista nikada nije bilo nikakvog odvajanja, podvajanja, da je neko gledao da zakine taj medijski prostor. Jednostavno, u novinarstvu tako, traži se vest, traži se događaj, traži se uspeh i sve ono što je ispraćeno, ispraćeno, ja bih rekao, na pravi način od, kažem, tih reportaža i nekada na Radio Pirotu i učešće na tim turnirima. Jednostavno su imali svoje ekipe, njihovi najbolji igrači igrali sa fudbalerima Radničkog Progresa. Kada su došle televizije, direktni prenosi, pođem od sebe, nikada nisam imao problem da kažem ko je najbolji. Ono što mogu da kažem, menjaju se stvari, menjaju se mediji, menjaju se ljudi. Menjaju se i ti Romi, sve više mladih koji su obrazovani, koji nastavljaju školovanje, sve više Romkinja koje se ne udaju rano, nego grade svoju karijeru. Za mene je fudbal smisao života, s obzirom da igram od malih nogu. Normalno, kad nešto počnete od malih nogu, znači da to i volite. Putovanja i nebitno to je da li su putovanja ili igranje na domaćem terenu, to je jedno druženje.
nezaboravno druženje, upoznate dosta prijatelja, drugara, što iz vašeg grada, što iz drugih gradova, tako da za mene je fudbal nešto najlepše. Počeo sam sada radim, ali nije mi to smetnja kad ono volite i kad želite da radite to, normalno da uvek možete i da radite to što hoćete i posao i može sve da se uklopi samo kad se hoće.